Danas pomažemo ovoj devojci da od beskućnice postane milioner. Morat ću da donosim tačne odluke, jer ako ne uspijem, neće se dobro završiti. Danas je sjajan dan i ova devojka koju ćemo mi kontrolisati dolazi kući. Jedini problem je što je zatekla dečka s puno drugom ženom. Morala da istrči napolje, jer kao šta će sad ona tu da radi? Bukvalno plaču u fazonu, joj, nemam kuću. Hoće ona tu da spava sa beskućnicima napolju? Okej, ovo nisam očekivao da će se desiti. Mi danas njoj moramo da pomognemo i da joj spasimo život. Ovaj lik je pozvao na žurku, ona je postala beskućnica. Pazite sad, ona je krenula na žurku, a bukvalno se raspada. Vidite kosu, vidite odeću i sad ja njoj treba da pomogne da donese odluke. Imam dve opcije, ova prva, ne znam šta to treba da bude, ili druga da se veže. S obzirom da moramo da joj spasimo život, ja bi nju vezao. Znači da se veže ovako i sad neće da ispadne ako neko poludi. O, okej, mislim da smo je spasili sad, definitivno. Da, to je to, okej, prva odluka je bila tačna. Ako donesem netačne odluke. O, šta je ovo, zbija izašla? U kakvom se taksiju žena vozi? Okej, čekaj, stani. Sad možemo da izaberemo ovu kao korpu ili da joj svira nešto. Viđao sam na filmovima da kad svirate zmijama, one kao u fazonu kreću nešto da igraju i valjda da ste ubiju. Tako najde vidimo da će se desiti to ili ne. I, zmijo, please. Vidi to, sviđaju se. Okej, to nije tačan odgovor. Šta nam se desilo? Čekaj, morat ću ipak da izaberem drugu stvar, a to je ova korpa. Verovatno će sada je stavi ovde i smijeće po... Okej, to je to, uspjela je. Tek smo počeli, ljudi, a već se haos dešava. Idemo dalje, sad smo u taksiju, to jest izlazimo upravo i moram da uključim mozak, ljudi. Žurka je ovde i tu su vede njene drugarice. Ček, sad ćemo da vidimo. Dakle, ne... Njima se povraća kad su je vidjeli zato što je riba, kao što vidite, potpuno uništena, živjela je ispod mosta i sad je došla na žurku. Ja ne znam što je očekivala. Hoće i ova primiti uopšte. Gle što je slika u fazonu, haha, vidiš što je ružna. Okej, ljudi, mislim da ćemo imati veliki problem ovde. Sećate se da ovaj lik pozvao na žurku i on razmišlja kako sad da je sredi. Dakle, treba da izaberemo jedan od ovih. Da vidimo, vidi na što liči s ovom frizurom. I sad moramo neku facu. Okej, ajde, ovo je bolje. Meni je iskreno bilo bolje kao ispod mosta što je bila i zabrat ćemo ajde ovu haljinu. Nadam se da smo radili dobru odluku, jer ako nismo, neće se dobro završiti. Tu je obezbeđenje koje nas možda pusti, a možda i ne. Sad smo mu rekli kao vi, mene treba da pustite ovdje. Znači ja sam pozvala na žurku, ne znaš da ti nije jasno. Evo, daćemo sad ulaznicu. To je stvar koju sam ja izabrao sad, valjda je to dobra odluka. Vidjet ćemo i neće da nam uvaži ovo. Alo, šta radi lik? Bacio nas u špun. Okej, stani malo, morat ćemo drugu opciju. Znači umjesto ulaznice treba da mu damo onu drugu stvar. A tu je ovo neka maska. Čekaj, šta? Hoće ovo stvarno radi? Stavit ćemo masku od nekog random lika. I šta lik radi bre? Hoće da spustio da se. Kako ima smisla da spusti sa maskom, a sa ulaznicom ne? Možda neki maskembal, sad ćemo da vidimo. A, okej, neki maskembal je u pitanju. Tu ostaviš masku i možda uđeš unutra. Okej, stanite pre toga, svi uništite like, ali na ovom videu zatvorite oči i probajte da ga pogodite bez gledanja. Hoću da vidim koliko vas će uspeti. Ljudi, ko zna šta će se ovde desiti, malo mi je čudno sve, ali ovde je neki random lik koji... Fajde da se upoznamo sa njim, pružit će ovu ruku kao ćao, ja sam Milica, došla sam na žurku ispod mosta. O, to je uspjelo. I ček da vidimo šta će sada se desi. On priča kako je najjači nešto tu, razumeš, lupa gluposti, a mi sad treba da izaberemo ili mikrofon da pevamo ili da igramo. Pa mislim, ajde probamo da pevamo, možda smo pevačica, ne znamo. Idemo la la la. O, liku se smučio život. Ne, izbacili su nas iz kluba. Umjesto pevanja, ajde mi bolje da igramo, zato što očigledno nema nikakve šanse da postanemo pevačica, čuli ste i sami. Okej, to je dobro. To je dobra odluka. Kao što ste vidjeli, ja sad ovoj devojci treba da pomognem da napravi kuću, da nastavi normalan život, jer sad živi ispod mosta. Ajde vidimo, hoćemo uspjeti. Ček, šta, zove deda? I pita da li bih htjela da živiš u mojoj staroj kući? Ola, imamo nekog bogatog dedu, gledaj ovo. O, okej, okej. Kuća je užasna. Poslao nam je sliku prelepu, vidi kako je kuća na slici izgledala. Mislim kad smo došli, kuća se raspada, duhovi žive u njoj. Ovaj lik nam se opet javio porukom i rekao je sad ću ti otkriti kako da uspeš u životu. Kaže da je prvi korak do uspeha treniranje. Kako je glup lik, kako će mi treniranje pomoći da ne živim ispod mosta, lik normalan. Još me tera da kupim ovo. Pa nemam para, druže, si lud. Gle, ovo imam 0 dolara i on je sad u fazonu, evo ti malo para. Dao nam je 100 dolara. Jo, hvala ti čoveče. Okej, uzet ćemo ovo i sad smo spremni za trening, valjda. Kako će mi treniranje pomoći? Pa šta je ovo, jel on mene sprda, ljudi? Okej, sad trčimo po parku jer nemamo para za teretanu, logično. Ispred je džinovsko drvo koje ćemo sad pokušati da presečemo, to sam izabrao kao opciju. O, ne! O, ne! Pčele su nas ubile, faca našto nam liči, sve nateklo. Okej, stani, to nije dobra ideja. Stanite, ako niste čuli, juče je izašla nova Rockfam kapa, koja je sada dostupna na Rockfam shopu. Sada je možete svi uzeti na shopu i požurite dok je još uvek dostupna, jer će nestati prezgodom svetlosti. Svi je sada dole u komentarima ocenite od 1 do 10, jer želim da vidim vaše iskreno mišljenje. Ima Rockfam logo je svuda po kapi, još piše ovde Rockfam, zato
hoću da čujem šta mislite. Znači, umjesto što ćemo ga preseći i uništiti, da, zapravo vidite ovdje sad, tačno se vide iza pčele, ali možemo uzeti ovaj kanap, to jest štap koji će nam pomoći da preskučimo. Okej, uspjeli smo. Ja, samo ne znam kako će mi ovo pomoći da zaradim novac da živim ispod kamena. O, ptičice, čekaj, šta, što je ovo? Napola da se čidovska ptica. Sad možemo da uzemo ili ovo, da zazvonimo u fazonu beži odavde. Okej, uplašili smo je, to je to. Ovo je druga tačna odluka. A ne, taman kad pomislim da je tačna odluka. Dakle, ipak ćemo morati ovo, da se pretvorimo u dinosaurusa, to jest da napumpamo mišiće dinosaurusu i da napadnemo sa ovim. Ljudi, ovo je previše čudno. Ali ne deluje mi kao da, o, okej, to je to, uspeli smo. I sad treći, šta je ovo? A, ovaj lik je u fazonu, u, sviđaš mi se. I sad mi treba da izaberemo dve stvari. Ili da pijemo vodu, ili da uzemo neki protein da budemo jači. Tako da vidimo šta će voda da uradi. Za sad je sve okej, dobro. U, stigli smo ga, okej. Šta, on nam je kao dao lajki, to je to. Okej, izgleda smo uspjeli ovo. Ali još uvek nismo rešili naš problem da živimo ispod kamena. Okej, sada ćemo trebati da uradimo ovo našu kuću. Vidi na šta liči okolo. U, javio nam se ovaj lik sa trčanja. Okej, stani malo. Reći ćemo mu ćao, ćao, šta ima. Trenutno sam u parku, hoćeš da dođeš? Ja sam rekao može i valjda neće skontati da nosimo istu odeću kao juče. Jer smo trčali, nemamo šta drugo da obučemo jer živimo bukvalno ispod kamena. Okej, valjda neće skontati. Opa, i on nosi isto. Okej, čekaj sad malo, šta? Je mene to? A dobro, šta se dešava u ovoj igri? Uhvatila nas je zamka u parku, ovo je valjda zamka za medvede ili nešto. I sad treba da izaberemo ovu stvar, ajde imamo da će to da radi. Otkud njoj to u džepu, to meni samo nije jasno. Nešto, neka mašina koja možda nas izvuče. Ajde guraj, vuci. To nije uspjelo, definitivno. Sviđa mi se kako ovaj glupan stoji i gleda. Pa daj, spasi me ti, jesi normalan glupane. Okej, čekaj, čekaj, čekaj. Uzet ćemo bumerang, to će valjda da raseče ovo pa ćemo moći da prođemo. Ajde, baci, to je to. I, okej, uspjeli smo, izgleda. I on daje like kao svaka čast, druže, mogu si ti da isečeš ovo. A da pitao mi njega, hoće on nas da usvoji, jer ne želimo ispod kamera da živimo. Ne, čekaj, stani malo, napala nas je veverica. Jel mene stvarno veverica napala, je li ovo moguće? Okej, daćemo i ovo, a to je kao neki balončić. Izvoli veverice, to je to, odletela, aj vidimo se. I kao što vidite gore, imamo još treću odluku da donesemo, koja će nam možda pomoći, zato što je napolju toplo. Dakle, da li ćemo da uzemo sok, neki kao zdrav ili ne? Ajde, uzeli smo zdravi sok. Vidimo da će to da bude dovoljno. Alga je popila na X. I evo nas nazad kući. Znači sad konačno imamo dovoljno novca da uradimo. Kao što vidite, kuća nam se potpuno raspada. I prvo možemo da stavimo zid. Imamo 300 dolara kao što vidite gore, tako da hajmo prvo da uzemo ovo ili ovo ili ovo, koje vam se više sviđa. Meni iskreno možda ovo posljednje, definitivno da. Okej. Znači nama je sada cijel cilj da renoviramo kuću, da ne živimo više u rupi. Okej, koji ćemo? Vidi kako cool izgledaju ovi. Čekaj, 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 ovaj posljednji. Jeste da košta najviše 45 dolara, ali okej, nije loše. I uzet ćemo dole. Vidi ti to. Znači imamo para čak i za neku policu. Ne, ovo su stepenice. Au, druže, pa naša kuća sad već kida. Kako smo zaradili toliko para, nije mi jasno. Otišli smo na trening, vidjeli smo se sa likom i sad već imamo pare. To je čudno. I pod još. Okej, stavit ćemo ovaj pod, to mi se sviđa. Kako kida kuća? Zapravo, možemo priznati da sad kida, ali nemamo ni nameštaj ništa, tako da izabrao sam ovaj deo. Također sam skontao da imamo još soba, pogledajte, to je ovdje iza kao dnevna čini mi se ili hodnik. Tu ćemo sada dodamo ovo jer imamo još 389 dolara, ljudi. Naša kuća sad već izgleda ozbiljno, ali imamo i gornji sprat, tako da ćemo i to morati. Stavit ćemo ovdje neki ormar, okej. Koji ćemo, ljudi, ovaj prvi ili drugi, može ovaj. Iskreno ne sviđa mi se nijedan, ali uzet ćemo ovaj beli. I to je to, znači sad imamo bukvalno sve. Mislim da je vreme, ljudi, da nastavimo. Onaj lik nas je pozvao, sad idemo sa njim u ovaj čudni balon, tako da ćemo morati da se presvučemo da ne idemo opet u isto. To je to, imamo neku plavu odeću. I pazi sad, otišli smo gore. Deci će se nešto užasno, 100% ja vam garantujem. Što je ovo, dron? Ne! Dron nam je pogušio balon! Alo bre, šta da radimo sad? Znači možemo da ili stavimo kao rupu ovdje da zakrpimo ili da izvezemo. Šta sam uzeo? Stavio sam ovdje da zalepimo rupu. Ne, to se odlepilo, ljudi. Bukvalno smo samo po faci dobili lepak. Čekaj, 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 čekaj. Morat ću bolju odluku da donesem. Nemoj sad kad smo već kuću rešili da umremo. Uzet ćemo ovaj kolac i samo ćemo zavezati. Da ne ispadne, ajde, ajde. To je to. Izgleda smo uspjeli, ljudi. Znači srce mi je stalo već. Dobro. Šta sad može da pođe po zlu? Jel moguće? Došla je neka random devojka još. Je to njegova devojka? Stani malo. Izgleda ovo postaje ludo. Uzet ćemo testeru i iseći ćemo ovo što je ona pokušala. Ne, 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 upala riba. Potukla se sa nama. Jau, jau, jel moguće? Jedina druga opcija koju imamo kao je miš. Možda se ona plaši miša, nemam pojma. Tako da ćemo i baciti sada ga sam miša ovde. To je to, uplašilo se. Ja ne mogu da verujem, ljudi, ovo je nešto najsmešnije što sam ikad video. O, čekaj, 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 dolazi, izgleda poljubac. Znači imamo sad opciju, ili da uzemo pero. Što će pero da uradi? To je to, uspjeli smo. Ovo je sada njen dečko. I evo nas sad nazad kući. Kao što vidite, zaradili smo 800 dolara, vidite to. I onaj drugi sa početka nas je opet zvao da neku žurku ili šta god. Kaže, ajde, ulazi. Okej, ja se samo nadam da ću ovdje imati neki način da zaradim, zato što hoću da unapredim cijelu kuću. Nemamo ni spavaću ni ništa. Čekaj, šta je ovo? Lik nas je pozvao sa njim da odemo da gledamo utakmicu. I sad možemo da izabiramo sa čime ćemo da navijamo. Može ovaj plavi, daj to. Ali stani, krenulo je da nas juri nešto. Šta je ovo, ljudi? Ovo
izgleda neki protivnički lik koji nas je ispljunuo i jedino ostala ova ruka. Tako da ćemo morati da izaberemo žuto i evo nas sada dolazimo polako do terena. Da li će ovdje postojati neki način da zaradimo, jer samo treba da napravimo naše druge sobe. Ok, za sad je sve ok. Ništa se loše nije desilo. Došao je lik da nam ponudi nešto za jelo. Vidite, ima neke hot dogove, ovdje ima neka pića i mi smo sad u fazonu ukusno. Možemo da biramo hot dog ili neke jagode. Ajde jagodice da izaberemo, to djeluje kao zdravija opcija i možda jeftinije. Da vidimo, mislim da je sve ok. Da, to je to, definitivno jeftinija opcija nego hot dog. Moramo sve pare da skupljamo, ljudi, i da čuvamo. Jer neće se kuća sama rešiti. A, lupilo nas je lopta, jeste vidjeli ovo? Ok, imamo problem. Možemo ili da tražimo pomoć od ovog lika ili da mu kažemo ne, ne treba mi pomoć nikakva. Ok, uspjeli smo. Ne, vrti nam se u glavi, gotovo. Evo i sad da umremo kad smo kuću rešili. Ok, to je to, uspjeli smo. Evo nas sad nazad, imamo 900 dolara, znači možemo sad i prozore zato što su bili bukvalno neki razbijeni, tako da bilo koji da stavimo ovdje. Nemamo nikakvu spavaću, gdje da spavam? Imamo sad ovdje neke police, sve realno kida i možemo čak i da stavimo ovdje ofinger kad neko dođe da ostavi svoju odeću, svoj novi rock pendux ili naravno novu kapu. To je sad pitanje šta će tu da ostavi, ali svakako ima mjesta za sve. Okej, dobili smo poklon. Čekaj, da vidimo šta će to da bude. I što je ovo? A, okej, pare, neke i dijamante. Sjajno. Ali također smo otključili novu sobu. Da vidimo šta će to da bude. I... uf, baš se raspada, ljudi. Baš se opasno raspada, tako da ćemo morati prvo to malo dočistimo. I došli smo do nivoa 2, dobili smo još novca. Sjajno. Ovaj ogledalo se razbilo, jel, to je nekom 7 godina nesreće. To sam ja čuo, treba i ovo da se očisti. Okej, sve smo očistili sad, čini mi se. Uf, gdje smo sve očistili, sa druge strane ima smeća kako hoćeš. Paukovi se nastanili iza, vidite ovo na što liči, tako da moramo sve to dočistiti. Ajde, skidaj. Pauči da skidaj to. Ali nemamo para više, ljudi. Pali smo na 50 dolara kao što vidite gore, tako da ćemo morati da nastavimo dalje priču. Pazi sad, javio nam se onaj lik koji je bio igrač na utakmici i došao da nam pomogne, sećate se kad nas je lopta lupila. I sad je htio da nam se iskupi zbog toga, tako da će da nam pokaže kako izgleda teren i sve. Šta će ovdje loša da pođe po zlu, ljudi, ko zna, sada ćemo vidjeti. Ali sad sve izgleda okej. Osim, je li ovo duh neki, ljudi, šta je ovo? Ne, opet onaj protivnički majmun. Tako da možemo da izaberemo ili ovu crvenu ruku da ga uplašimo, nemam pojma. Ne, to nije radilo, ljudi. To zapravo jeste, oterali smo ga, nice. Da pitamo mi njega, jel hoće da nam donira možda malo novca da unapredimo kuću našu. O, šta je ovo? Lik se skinuo da nam pokaže mišiće. Reći ćemo mu, o, šutnuli smo ga. Ovo nije definitivno bila dobra opcija. Izabrat ćemo ipak ovu drugu stvar, a to je kao, a, okej, okay, u redu. Ne, hoće da nam da njegov dres da se potpiše. A, jasno mi je. Znači, nije htjela da pokaže mišiće, okej, okay, u redu. Onda ima smisla. I sad smo došli do treće sobe, gdje je lopta koja nas je lupila u glavu. E, tu loptu neću da vidim više. Ali možemo da izaberemo ili da probamo da driblamo, pazi kako skakuće. To, uspjela je, dobro, svaka čast. I nagrada je bila novac, 170 dolara smo dobili da smo ubacili. Sad možemo ovu rupu da unapredimo. Znači, ima tu smeća koliko hoćeš. Gle, ovo 135 da se očisti jedna stvar, pa nema šanse. Ako očistim još jednu, padamo na nula. 135 i kao što vidite, sad sam pao na 60 dolara. Ne mogu više ništa da unapredim. Jao, kad bi mi samo neko došao da mi pomogne ovdje. Ne možemo apsolutno ništa, to je to. Pomogli smo da sredi kuću i da živi ispod mosta. Ako želite drugi deo, svi sada ostavite like i kliknite ovaj video gore. Ne zaboravite, nova kapa je sada na Rockfam shopu.